Gospodine Stojanoviću, najpre moram kažem da nije vas, ne bi bilo ni boksa, s obzirom da ste vi bili začetnik svega i to mora se poštuje, ali da nije bilo vas, ne bi videli brojne bokserske priredbe ovde u Pirotu. Rekao bih da smo se uželeli boksa, uželeli smo se onog ambijenta nekada u sali Pedagoške akademije, kako smo je tada zvali, i evo vi ste danas došli sa jednom lepom vesti. O čemu se radi? Jeste, to je treće kolo Lige Srbije, gde učestvuju bokseri od pionira do seniora. Svi klubovi Srbije prijavljuju svoje takmičare, tako da ćemo imati 35 borbi, 10 u seniorskoj konkurenciji, 4 borbe devojke, i sada da ne kadeti i juniori i dobro, ostale borbe. Kad sve počinje s obzirom na broj borbe? U 14 časova u sali Pedagoške akademije. Da. Nije moglo da se organizuje u sportskoj hali Kej, jer ima dosta utakmica, odbojka, rukometašice i to sve, tako da nismo mogli, jer mi imamo ring, montira se, nije to kao oni što igra, uzmu loptu i zadnje, da. Ne možemo. Tako da alternativa je Pedagoška akademija i mislim da je tu i dobar ambijent, vi sami znate ko da. Ulazi tamo se rađa u boks. Jeste, jeste. Ovaj novi, onaj stariji u sali pozorišta. Da, i to je bilo ranije, koje ja ne pamtim, ali kad je pokojni Dragiša Tamburka vodio boks klub Pirot, mi smo takođe boksovali u Pedagošku akademiju. E sad, ono što me interesuje, doće sigurno kvalitetni bokseri. Šta mi imamo za ovaj Megdan? Pa imamo, recimo, Davida Manića, koji je ove godine šampion države postao u Kruševac. On je koja kategorija? On je u razredu pionira, on je postao u 41 kilo prve države, sad je 43, ali uparili su ga u kategoriji 45, pošto vi sami znate kako to ide. Da. Oni prate, pa onda vide ko je kvalitetan, ko je dobar, a ako boksuje na svom ringu, oni onda ga izbjegavaju, ne prijavljuju, pa smo morali da ga pomenemo i još da. U težu. Njegov protivnik će biti iz Prokuplja. Vi znate da je Prokuplje grad boksa i da tu se radi... Upravo sam to pisao malo pre. Grad boksa, futbola i košarka. Jeste, da. I Đorđević Mihajlo takođe će imati u kategoriji juniora do 80 kg. On će imati iz Prokuplja takođe protivnika Momčilovića. Biće i to lepa borba, očekujem, ali biće dosta i kvalitetnih borbi uopšte u samom programu. Da, s obzirom da Pirot ima 3 boks kluba, ja sam čuvao Marijana Antića, sa kojim ste vi dugo sarađivali, on je... I sada sarađujemo, bez da. Obzira što... Da, Ognjan će da. Boksovati. Jeste. Do 60 kg, a iz ovog trećeg, jer znate? Pa znate šta, taj klub, malte neosno, postoji samo na papiru. Jer imaju bokser, nemaju, to je Lazarević vodi. Da, nemaju ni boksere, i drugo, taj savez Jugoistočna Srbija više nije u funkciji, gde je on član tog saveza, gde samo postoje dva kluba, to je Radnički Niš i Tigrovi. Svi ostali klubovi su u Savezu Jugoistok, koji je priznao Bokserski savez Srbije, tako da oni nemaju boksere, ne takmičenje. Dobro, dakle, imat ćemo vaše dva, da. Imat ćemo Ogija. Ogija Antića, koji je isto bio član boks kluba Pirot, pa kad je se Marijan odvojio od nas. Dobro, ali važno je da sarađujete. I sarađujemo, pa sada zajedno trenira sa nama, zajedno vežbamo. Recite mi, ajde da pitam i to, šta je sa Sašom Nikolićem? Prestao je ili nije? Saša, ja sam ga vidio jednom, nije zadovoljan i tretmanom, on je dobio samo 7000 od grada, a bio je u vrhu čak i evropskog boksa za juniore, tako da, da li ćemo da izgubimo ovog momka? To je taj jedan problem, nećemo izgubiti samo njega, izgubit ćemo još mnogo, a izgubili smo mnogo. Izgubili smo mnogo. Mnogo, da. Jer takva je situacija da kada oni napune 18 godina i kad počnu da boksuju gore u samom vrhu, međusobno razgovaraju i onda kaže ovaj iz Sombora, pitao, koliko ti, Saša, dobiješ stipendiju ili hranadu? On kaže, ništa. Kaže, ja dobijem 200 evra.
ovaj iz Zvezde dobija 150, ovaj dobija 150, onaj 200 i onda premije za pobedu. Mi to nemamo, nismo u mogućnosti jer budžeti su nam veoma mali i onda oni se razočaraju i ostavljaju boks. Jasno bi. To je... Dobro, da se vratimo, znači počet će u 14, sparovanje, merenja sigurno su prepodne. Da. Gde će biti boksili, merenja? Boksili Vojvodine i Beograda mere se navali i dolaze organizovano autobusom iz Beograda, tako da se oni mere gore, a Šumadija i Jugoistok merimo se u sali pedagoške akademije. Pa to je cela Srbija? Pa da. Kako se zvanično zove? To se zove kolo Lige Srbije. A, Lige Srbije? Da. A nije ovo naše, ne, ne, što je ranije bilo? Ne, ne, Jugoistočna Srbija. Ne. Ovo će biti žestoko. Srbije. Da. Pogotovo ovi seniori. Jeste. Da. Dobro, ono što sigurno vi ste nekad bili u stručnom štabu reprezentacije, boks na najvišem nivou gore počeo je sve bolje i bolje. Došli su i neki Rusi ovde, kvalitet imamo i tu regionalnu ligu. To je dobro za boks. Jeste, pa evo, reći vam i to, kada sam ja vodio omladinsku reprezentaciju Jugoslavije, Nenad Borovčanin je bio moj bokser, ja sam ga vodio. Tad su bili u generaciji reprezentativci Saša Nikolić, naš... Da. Saša Nikolić, Oliver Osmanović, Igor Krstić. I oni su njegova generacija. Nije loše, palo mi na pamet da pozovete sve te šampione da dođu. Da. Evo da ih zovemo ovako. Da dođu i Krstić, i Osmanović, i... Da pa, dođu na boks. Da. Ja mislim da su oni u inostranstvu, nisam ih video dugo, Krstića i Osmanovića, a Saša Nikolić će biti tu, jer njega... Oni su predivan primjer. Da, njega angažujem da on u budućnosti bude delegat na mečevima. Bravo. Delegat na mečevima, tako da, da se uključi ono rad boksa. Moram da vas pitam, ovdje ima troškova sigurno. Da. Ko je pomogao? Pa znate šta, ako ne pomognu nešto... Vi iz budžeta kluba ne možete to. Ne. Mi imamo malo sredstva, pomogao nam je nešto predsednik opštine, Vladan Vasić, to je gradonačelnik, oko ručka za sudije i delegate. To da oni pokriju troškove ručka, jer mi smo u obavezi da im ručak, dok će, eto, zahvaljujući tome što sam bio trener, Borovčan, on je prihvatio da plati troškove. Oni će plaćati. Delegata, sudija, takse da plate. Ring, jel imamo ili će... Imamo ring. Imamo naš ring. Imamo ring, da. Bravo. Kuklinje, ring, tako da. Dobro. U subotu u 14 časova. Ring slobodan. Da. Pedo, neke sa srećom. Da, ulaz će biti slobodan.